Šalom i dobrodošli na Via Rafa Izrael. Jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Baruh, deli svoje ekspozicijno naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveizrael.org. Da, jedna reč, loveizrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. We read in the scriptures, be anxious for nothing. Mi čitamo u Svetom pismu, ne brinite se ni zašto. To je dobar savet. Drugim rečima, u svemu se uzdaj u gospoda i on će ti pokazati svoju vernost. Ali, iako kaže da ne budemo uznemireni, uznemireni da se ne brinemo, to ne znači da ne budemo radosni ili uzbuđeni. Mi bismo trebali biti uzbuđeni ljudi zato što nam je Bog dao priliku da mu služimo. Odličan primer radosti u služenju Bogu zapravo nalazi se u životu Mesije. Sada je lako biti radostan i uzbuđen zbog blagoslova, zbog onih dobrih stvari koje ćemo dobiti, ali neko ko se oslanja na Boga, ko veruje u njega, koji ima snažnu veru u Božje obećanja u budućem veku, ta osoba će takođe biti radosna i uzbuđena, što će služiti Bogu čak i u teškim, bolnim stvarima na koje vas Bog poziva. Kao što sam vam rekao, danas vidimo savršeni primer za to. Izvadite svoju Bibliju i pogledajte sa mnom Evanđelje po Marko 11. poglavlje, Marko 11. poglavlje. Mi smo prošle nedelje stali kada je Mesija krenuo svojim putem iz Galileje, Jerusalim. I on je došao u Jerihon i nadam se da ćete se setiti da je ušao u Jerihon i evo jedinstvene stvari, odmah izlazi i nastavlja dalje do Jerusalima. E sad, zašto je to značajno? Je zapravo zbog ovoga većina ljudi, kako smo i govorili, oni bi uzeli dan ili dva da se odmore, zato što je to bilo dugačko putovanje od oko 50, to jest 80 km za njega i, sa, i sada je taj poslednji deo puta sve uzbrdo znači ide, dakle zdrav razum bi nam rekao da se odmori, to ljudi rade. Ali ja što to nije učinio, on je ušao jer ih on je odmah nastavio dalje. Zašto? Da nam pokaže svoju posvećenost, želju, strast da ispuni Božiju volju u svoj život. Zašto? Zbog njegove ljubavi prema uh, tebi i meni. On je razumeo jedan veoma važan princip, a to je, kako kaže psalmista, kao što u knjizi uh, priče Solomunove kaže, ni nijedan čovek nije uh, sam, ne treba biti sam. Znači, ono što radim u svom životu uticaće na druge ljude. Pa prema tome, kada se počinim Bogu, kad mu se pokorim, neće samo doneti blagoslove za mene u ovom životu, već posebno u životu koji dolazi. I to će uticati takođe na druge. Dakle, ako razumemo osnovu istinu Tore, a to je, volite svog bližnje kao sebe. Ako razumemo taj princip, onda ćemo biti Želeti da se počinimo Bogu, da ga poslušamo i činimo njegovu volju, jer čineći to, blagosiljećemo druge. Počnemo jevanđelje po Marku 11. poglavlje sa prvim stihom. Sad, Isus je otišao iz Jerihona i u prvom stihu kaže a kad su se približili Jerusalimu. Ali bukvalno nisu ušli, tek su bili blizu. Na kojoj su lokaciji? Pa date su dve određene lokacije. Betfegi i takođe Betani ili na hebrejskom Betanijen. Što je važno i o tome ćemo razgovarati pre kraja našeg proučavanja. Ali ono što znamo, ove dve lokacije, sve to pismo nam takođe govori o prvom stihu, da su, se, da su na Maslinskoj gori zapravo. Maslinska gora je važna u svetom pismu. Naprimer, jedno od mesta koje čitamo o Masnetskoj gori, nalazi se u Zaharijinoj knjizi 14. poglavlju. Sad, za ovaj odleljak danas, u Markovom evanđelju 11. poglavlja, Zaharijina knjiga bit će veoma važna, jer na nju aludira sada, ali on će za to zapravo biti veoma precizan za nekoliko minuta. A to će reći da je knjiga Zaharija, Mesija za primer, jer u knjizi Zaharija 14. poglavlje govori o činjenici da će Mesija doći u Jerusalim. Ali da će doći prvo na Maslinsku goru, a zatim se spustiti niz planinu i ući u Jerusalim. On o tome danas imamo neki predukus, ono što je zanimljivo napomenuti je ovo. Iako hrišćanski I jevrijski uh, učenjaci vide da se ovo 14. poglavlje i prvi sedme, segment tog poglavlja odnosi na Mesijin povratak, to je drugi dolazak. Ono što je važno shvatiti da to ne govori o Mesiji. Ono što zapravo govori je sam Bog koristići to sveto ime, taj uh, četiri slova tajnog Božijeg imena ne kaže za Mesiju, ali razumemo da Mesija taj koji će to ispuniti. Verujem da je to dobar nagovešta identiteta Mesije kao Boga koji se utelovio večnog Božijeg sina. Pa dolazi ovde na Masnesku goru. Na to se treba pozvati u Svetom pismu, ali rabini su ga nazvali drugim imenom. Karhat Mešikat ili Pomazana planina ili planina miropomazanja. Zašto je to važno? Pa mi znamo nešto, masline su korišćene za dobijanje ulja radi pomazanja i ta reč pomazanje je suštinski povezano sa mesijom. Dakle, naziva se planina pomazanja, ali bi se mogla razumati i kao planina vezana za pomazanje ili mesiju. Tako da ne bi trebalo uh, nas čuditi kada dođe Jerusalim poslednjeg vremena da ispuni svoju volju ili od svoga oca za svoj život. Da bude blagoslov za nas i da obezbedi otkupljenje za mene i za vas. Dolazi baš na mesto gde Zaharija govori nam da će se spas manifestovati, a to je Maslinska gora. E sad šta još znamo o ovoj lokaciji? Nastavimo da čitamo još jednom prvi stih, a kad su se približili Jerusalimu do Betfegija i Vitanije, prema Maslinskoj gori, poslao je dvojicu svojih učenika. Sad to nije prvi put da smo stupili u kontakt sa dvojicom mesijinih učenika. U prethodnom poglavlju pomenuta su dva učenika, Jakov i Jovan, sinovi Zevedevi, Ne znamo sa kojom dvojicom učenika ovde razgovara, ali ovde je ključ. Sinovi Zevedevi, Jakov i Jovan, želeli su da budu veliki i Mesijem je rekao kako da budu veliki, a to je trebalo da postanu sluge. Sad im daje zadatak dva učenika, a zadatak veoma jednostavan onaj koji možda se ne čini toliko važnim sa ljudskog stanovišta, ali kada razumemo sve to pismo, to je od vitalnog značaja. Još jedna stvar koju moramo shvatiti u vezi sa prirodom i mesijinim delom je ovo. Da je sve što je uradio, i želim da naglasim, sve što je uradio bilo jedinstveno i suštinski povezano sa Svetim pismom. To je učinio da bi se ovaj stih ispunio. Učinio je nešto drugo za još jedan stih da bi mogao da se ispuni. I učinio je to takođe da čitalac evanđelja može da pogleda i razume ko je on i šta je učinio i šta će uraditi i koje su unutrašnje implikacije ili primjene toga za vas i za mene i za celokupno stvar, stvorenje. Dakle, u ovom odlomku Svetog pisma on zapoveda, dvojici svojih učenika. Kao što smo o tome govorili mnogo puta, taj broj 2 i svi brojevi su važni, oni imaju značaj, a možda su dva u ovom slučaju, jer to vidimo u Matejevom izveštaju, u istom odlomku u pogledu njegovog konačnog, to je poslednje nedelje u Jerusalimu. Taj broj 2 se pojavljaju u Mateju 26. i 27. mnogo puta i pokazat će se dva puta To je često puta pokazati e, dihotomiju, to je dva različita mišljenja. I mi imamo mišljenje da je zato Mesija došao u Jerusalim. Znao je zašto je došao. Da da svoj život. Da bude ta pashalna žrtva, da zaradi za nas otkupljenje. Ali e, dihotomija je u tome što učenici to nisu videli. Imali su drugi pogled i to će nam... A, postati vrlo jasno za nekoliko minuta. Pa pogledajmo ponovo, dolazi na ovo mesto i daje e, zapovest, on zapoveda dvojici svojih učenika da treba nešto da učine. Pogledajmo drugi stih, a on im kaže, idite u selo koje je pred vama i odmah po ulasku u njega na, ići ćete, naći ćete nešto. A šta je to? Kaže Magarac sad ne bilo kog magarca ova reč se koristi za vrlo vrlo mladog magarca eto šta je e, zanimljivo jer on govori o ovom mladom magarcu možda samo koji ima nekoliko meseci ili blizu godinu dana e, šta to govori o njemu e, da je vezan e, da je u ovom grčkom u grčkom ne e, e, imperfektu ne bi bio problem to je bi jednostavno značilo da u prošlosti je bio vezan na tom mestu, ne znamo koliko dugo u prošlosti i tamo je ostao sve do određenog trenutka kada su ova dva učenika došla i oslobodila ga i dovela ka, kako ćemo videti do Mesije ali ovaj stih pošto je vezan veoma je zanimljiv a on je u on je u, u ne u perfektu a u savršenom jer u nesavršenom ili savršenom zapravo govori ovde o opravdanju i najčešće u Svetom pismu ta reč u, u savršenom govori o opravdanju. Ako se nešto desilo u prošlosti, istina je za sadašnjost i proteže se dalje za budućnost. Dakle, to govori o dugom vremenu, ponekad o večnom vremenu. E, nema smisla i čudno je da bi ovom savršenom vremenu, e, znači gramatički govoreći, govori o mladom, vrlo mladom agarcu vezanom na ovom mestu. Mislim, mladi magarac. Neće još dugo biti tamo. Veoma je mlad. Pa zašto uh, naglasiti da ovaj magarac i ono sa čim se odnosi imaju večne posledice? Sad pogledajmo ponovo drugi stih. A on im kaže, idite u selo koje je pred vama i odmah kada uđete u njega, naći ćete mladog magarca vezanog, na koga niko nikada neće nije uh, jahao ili seo. Sad, koji je značaj od toga? Nijedan čovek nikada nije seo na njega, pa kada se nešto izdvoji za određenu svrhu i koristit ćemo reč hebrejsku lahdiš, što znači posvećeno to ima svetu svrhu i ne može se koristiti. Kada ima svetu svrhu, ne može za, ni za šta drugo da se koristi. Dakle, još jedno je značaj na činjenica da niko nikada nije seo na ovog magarca, zato što je odvojen sa svrhom, svetom svrhom. A šta je to? Pa ova reč za magarca pojavljuje se na drugom mestu, gde drugde, u Zaharinoj knjizi. Zapamtite, u ovom odlomku Zaharija naglašeno uh, Zaharino poglavlje 9. i 9. stih, nalazimo ovaj stih i kaže veseli se kćeri Sijonska. Kad god govorimo o kćeri Sijona, to ima vremenske primene, to ima kraljevske primene i na to kaže kliči od radosti kćeri Jerusalimska. Zašto? Evo dolazi tvoj kralj. Sada postoji veze iz jevreskog načina razmišljanja između pojma kralj i mesija. Dakle, ako kaže, dolazi tvoj kralj, možete naći, dolazi Mesija. Tvoj kralj dolazi k tebi i zapazi dve reči. Pravednik i šta još? Još jedna reč, ako gledamo pažljivo, hoša ili znači spasenje. Znači, pravednik i spasitelj. Dakle, to su dve reči koje su korišćene u prevodu, ali dve reči koje se koriste i ukazuju na Mesiju, na Mesiju kao na pravednog i povezanim sa spasenjem. Zato je došao. Došao je da ispuni pravednost, tako da spasenje može biti manifestovano. A kako će to učiniti? Ako dobro znamo ovaj odlomak, znaćemo da su rabini o njemu mnogo pisali sada se e, način na koji judeizam gleda na sveto pismo razlikuje od onoga kako bismo vi i ja trebali da gledamo na sveto pismo. Zašto to kažem? Jer u judeizmu kada gledaju proroke oni imaju različite scenari. Oni će reći, znate, govori se o dolazku Mesije Jašući Magarca ali u Danielu govori o Mesiji koji dolazi na, sa, na nebeskim oblacima. Dakle, postoje dva scenarija. Može doći na Makarcu ili na oblacima. Dakle, danas judaizam kaže da je otkazana cela ova ideja da Mesija dolazi potišteno, to jest poniženo, pozivajući svoj narodno pokajanje. To neće biti scenariju. doći će zato što Izrael zasluže I ako izraz zasluži, neće doći ponizno, doći će e, nebesko. Dakle, postoje različiti pogledi. Pa ono što mi verujemo je da svi spise e, treba nju biti naglašeni i ispunit se. Tako da Mesija prvi put dolazi na ovaj način, pozivajući ljude na pokajanje, pozivajući ljude da se ponize, dok daje znak poniznosti, to jest primer, ne ulazići na kao na velikog belog konja, belog pastuva, već ulazi na vrlo mlado magarcu. Dakle, u ovom odlomku pogledajem ponovo, Zaharija, deveto poglavlje, kaže, vaš, tvoj kralj dolazi k tebi, on je pravedan i povezan sa spasenjem. On je ponizan i evo ga, ponizan i jaše na magarcu. Na mladom magarcu, to jest sinu ženskog magarca. Sad, ono što želim da ovde vidite je da u poslednjem delu stoji, a on je šta tu ponizan, zavisi od vaše Biblije kako prevodi, ali jevejska reč, a ni, e, baš kao i grad Betani, kažemo na engleskom Betani, ali to je Betani kuća nevolje. I vidjet ćemo da taj grad za nekoliko minuta postaje veoma važan. Vratimo se na odlomak Svetog pisma, kaže... Kaže, idite i naći ćete mladog magarca koji je vezan, na kojem niko nikad nije jahao. I kaže, naći ćete ga tamo. Šta radi? E, šta ćete učiniti? Kaže, oslobodite ga i dovedite ga. Treći stih. I ako neko treba da kaže, sad ovo je važno, e, vidjet ćete sve što se desilo Mesiju, zapravo sve je zapisano, predviđeno jer Bog zna budućnost i naglašeno je mesijeno svezivanje, to jest hapšenje i to je odnos i njegov identitet. Treći stih. Ako bi vam neko rekao zašto to radite, morate reći gospodu treba i odmah će ga poslati ovdje. Dakle, Mesija će upravo upotrebiti ovog magarca I poenta je ovde u tome što je on znao da će tamo biti ljudi, jer ovaj magarac ima značaj. Dozvolite mi da vam dam ilustraciju onoga što mislim da se ovde dešava. Mnogi ljudi su zbog proročke istine znali da Mesija jedno vreme je bilo blizu. Znali su u jednom smislu da je Mesija došao, oni su bili e, ugnjetavani od Rimljana, postajala je mesijanska nada i možda je ovaj magarac bio poznat. Znali su da će Mesija doći na Maslinsku goru i neko ga je vezao na polju e, do vrata na vrlo strateškom mestu. Sad mene to tera da nešto razmislim. Nekada sam živeo u gradu Sefadu i u e, Hasidskom e, jevrijskom postoji verovanje da je Mesija povezan između, uh, zapravo između Mesije i Galileje ima vez, povezivanje. I ako pogledamo to i proučavamo, uh, i u proroštvu Isaje znamo da mesto u Galileje jednostavno nije bilo koje mesto, već je između regije Naftali i Ze, Zebulun. I to je zapravo lokacija, ali u judeizmu oni vide taj uh, pasus, taj prolaz u stvari, za grad Sefed i pre mnogo godina u starom gradu Sefedu bila je jedna žena koja je svakog petka uveče pripremala Mesijev obrok, verujući da će doći u neki šabat, tako je želela da bude spremna. Ljudi su znali za ovo verovanje koje je imala i šta je radila, bilo je dobro poznato, a možda i ljudi su znali za ovog magarca. Oni su znali ovo proroštvo. Stoga, kada je neko došao da uzme ovog magarca, pitali su zašto uzimaš ovog magarca, znali su da je ovaj magarac taman e, za koga? Za mešiju. Stoga kad bi rekli e, gospod ga treba ili gospodu treba, znali su o čemu govore. Četvrti stih. A ova dva učenika otišli su i našli ovog mladog magarca koji je bio vezan za vrata spoljnih, gde na jednom od glavnih prolaznih puteva jednom od glavnih puteva, puteva koji bi vodili iz tog grada u Jerusalim. Uh, e, odvezali ga i šta se dešava, baš kao što je Mesija rekao u peti stih, a neki koji su tamo stajali rekli su im zašto to radite? Što odvezujete ovog magarca? I rekli su mu baš kao što je Ješua rekao i dozvolili su im. Sedmi stih. I doveli su ovog mladog magarca do Ješue, a šta se dešava? I oni su mu e, bacili svoju odeću i on je e, seo na magarca i mnogi, kaže, mnogi od njih koji su stajali, oni su učinili nešto, odnosno stavili su svoju odeću pred njega. Zašto su to radili? Pa ovo je bila tradicija za kralja. Mesija, o čemu smo već razgovarali, Mesija se odnosi na kralja. Dakle, ovde je bio njihov način razmišljanja. Bili su voljni i spremni i odazvali se primanju kralja. Dakle, to su i učinili, uradili su ne, nešto drugačije. Također, kaže drugi, su sekli grane sa drveća. Zašto bi to radili? Pa, postojala je tradicija, znamo da je u Levetskoj knjizi naređeno da izlazimo i sečemo grane tokom praznika šatora Lisenica. I to je za nekoliko svrha, ali samo u rezimeu koristi se za pokazivanje nečijeg poverenja i zavisnosti od Bog. To je ono što predstavlja praznik šatora. Dakle, govorili su dve stvari. Oni su ga priznali za kralja i takođe su priznali svoju spremnost da se potčine i da zavise od njega. I to je sve u redu ako su razumeli šta će on učiniti. Zapamtimo onaj broj dva. Oni e, imali su drugačiju perspektivu, tu podvojenost. Od, Oni su tražili kraje koje će ih osloboditi od rimskog ugnjetavanja umesto da razumeju o čemu Zaharija govori u devetom poglavlju. A to je poziva ljude na pokajanje, pozivajući ih da razumeju svoje duhovno stanje. Šta se dešava? Pa pogledajte deveti stih. Bilo je oni koji su išli pred njega i oni koji su bili i za njim i vapili su. Sada su vikali i e, jasno izjavu, sjajno odgovarajući, ali ono što ponekad se događa da smo toliko umotani u svoje tradicije i znamo kako prema tradiciji treba da odgovorimo, da ponekad taj odgovor izgubimo iz vida. To je to reagovanje, znači tog. Šta su rekli? Pa pogledajte, citirali su iz knjige Psalma 118, dela onoga što je poznato kao Hilel, odlomak iz Psalma, koji su izgovarali tokom festivalskih vremena, posebno na Pashu. I šta su rekli? Pogledajmo deveti stih. Rekli su Hošijana. Sad shvatam da ste možda poznati po, to je poznati Hosana, ali Hosana ne znači ništa. Hebrijski izraz Hošijana znači Spasi nas, molimo te. I taj izraz na, iako može značiti molim, to je prošenje, vapenje, traženje, spasi nas, molimo. Šta su mislili po tim? Spasiti nas od našeg političkog, našeg finansijskog ugnjetavača, verovatno, nisu razumeli svoje duhovno stanje, svoju potrebu za iskupljenje. Pogledajmo ponovo devete stih spasi nas ili doslovno hošija nas, spasi nas, molimo te. Blagosloveno onaj koji dolazi u ime gospodnje. To je referenca i svi se slažemo da je na mesiju. Dakle, oni koji priznaju da je on mesija, da je imao zadatak, da će nešto preduzeti i da će doneti promenu, ali ovde opet mesija je isticao tu duhovnu promenu, onu unutrašnju promenu koju je želeo da donese. Da će ući u Jerusalim, položiti svoj život, da bi to postigao. Problem je što su isticali fizičku promjenu, političke i ekonomske transformacije, a ne duhovnu istinu deseti stih. Blažen koji dolazi carstvo našeg oca Davida. Ovde opet David, značajan za Mesiju, ali shvatite da postoje dva izraza koje se odnose na Mesiju. Jedan je Mesija ben Josef koji pati, jedan Mesija ben David, taj vladajući kralj koji će biti kad se vrati u ovom odlomku su isticali Davida, što znači da želimo da kraljestvo budu postavljeno sada, a oni nisu shvatili nemogućnost toga na osnovu svog duhovnog stanja nisu razumeli značaj zašto je ušao Jerusalim na Magarcu, a ne kada se vratio Jašući na velikom belom konju na nebesima. Ponovo idemo o deseti stih. Na kraju kažu Hosana, što znači Hosana najviše, ili na visini. Sad šta se desilo? Ovo je izraz Hošija na, kao što rekao, zahteva da se sačuva, to je zahteva da se spasi. Čudno je što najviše stoji Hosana, oni shvataju dok slave, to je više slavljenje nego zahtevi, to pokazuje koliko su bili udaljeni od razumevanja dela Mesije. Verujem da danas postoje mnogi ljudi koji žele da ga prihvate, prime, žele da ga slede, ali slede po pogledu na Mesiju koji je daleko od onoga što Bog želi da uradi u njihovom životu. 11. stih. I uđe u hramu u Jerusalim. Zašto je to važno? Pa evo, opet iz jevreskog načina razmišljenja, kada se hram pominje, prva stvar koja bi vam trebala pasti na pamet je oltar. Najvažnije mesto za čoveka je oltar. Mi mislimo da je svetinje na cvetinjom, ne možete se povezati sa svetinjom na svetinjom ako prvo ne dođete pred oltar. Oltar je sinonim zašta? Zašta? Sa žrtvom. I zbog toga je ovde naglašeno i kaže da on ulazi u Rusalim, ide u hram i to je žrtva. I to je povezano sa onim što će uraditi, umreti. I on pogleda sve stvari, ali zato što je već bilo kasno, on ide i vraća se tamo gde smo započeli, gde pa ovde ne stoje, e, govori, ne, govori oba grada, samo jedan pominje. Razlog zašto su ta dva pomenuta ranije, a jedan na kraju je da se naglasi značaj Betanija ili mesta nevolj. To se odnosi na to zašto je došao Jerusalim. Da postane šta? E, otežani, to jest u nevoljama zbog nas, tačno ono što Zaharije kaže u Zahariji 9. poglavlje, evo dolazi, dolazi u svrhu pravednosti i spasenja, ali on je ponizan i ta reč, to jest pogođen ili u nevoljama, jaše na magarcu i svi simboli, svi spisi ukazuju na to šta će Mesija učiniti. Ali kada su rekli Hosana na visini, oni su ga slavili, pokazuje da nisu razumeli Zašto je došao? I konačno kaže, ulazi u Betaniju sa čime, to je sa kime, sa dvanestoricom i to su njegovi učenici. Njegov rad je suštinski povezano sa njegovim učenicima. Nadas, nadam se da smo i vi i ja deo. Ovde ćemo završiti do sledeće nedelja, nastavit ćemo dalje 11. pogled Evanđelja po Marku. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radioizdanje loveisrael.org. Opet, da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Jošuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izrela.